Da, moramo da iskoristimo priliku da pozdravimo dakle, najbolji bend u zemlji Srbije koji postoji. Nema bolje, Milan Lukić. Dakle, naravno, gde god radiš, da li je to Beograd, da li je to Srbija. Boljeg nema. Milan Lukić i Šapca, dobar dan, dobrodošli. Najbolji. Moci, najbolji. Evo, tu ćemo se uživo, da. The best of, top of the tops. Ne zaboravite, znači 21. aprila. 21. aprila smo na Zlatiboru. Dakle, to je za 20 dana. Da. Moramo biti svi u fulu ludilo. Naravno. Znači, evo, pozivam na Zlatiboru. E sad, tako da, pre nego što napravimo... Milane, da, pre nego što napravimo... Ti si Bog. Da. Pre nego što ja ne znam da je bolji harmonika samo svirao. Ti si Bog. Naravno. Ti se slažeš? Ne, apsolutno. Milan je jedan jedini i neponovljivi, apsolutno. Nema ne želim nikoga da ponižavam, nikoga da pričam. Daleko bilo. Ti si Bog, ti si za mene sve. Kako ja kažu, Milan razumem... pet mesta prazno, pa... Pa neki šesti, drugi. Sedmi, osmi. 100%. Najbolje. E, Nado, ljudi mi šalju poruke, pošto uživo idemo iz studija B. Dobro. Dakle, jutro ćemo svirati, a hoćemo da čujemo nešto uživo po tvom izboru. Evo, Milan, da čujemo taj najbolji bend. Hoćemo jutro je prvo. Ajmo jutro. Hoćemo da ustanemo. Naravno, ajmo, pa ruki se gore svi. Dakle, ovo može samo studio B, 53 godina. Obeležila pesma svet. Bravo, obeležila pesma svet. Jutro je nada, ajmo, jutro svet, jutro drugi.
nisam ni probudila, nema me sada jasnu kuku koju nisam ljubila. Željo moja, željo moja, željo moja. Bravo, Nado! To je studio B. Možeš to je orkestar Milana Lukića, bravo. I Šapca. I Šapca. Orkestar i Šapca, Milane. Tačno. Milane. I najbolji momci koji postoje, apsolutno. Ti si najbolji i tvoj orkestar. Bravo. Najbolji ste stvarno. Nadice, možemo da sednemo. Sve čestitke za vas. Ljubim možemo da sednemo.